Pa jel mora tu svaki končić da se otkine, ne sme da visi da, ništa, da, je tako? Da, da bude lepo ispeglano, da bude estetsko izgledito. Jel ovo završna kontrola? Jeste, finalna kontrola. Šta se, na šta pažnju pre svega obraćate? Sad pritom rad, AMR, peglanje, da li je oštećeno, fleke. Jeste zadovoljni kako rade ovdje radnici? Pa,